Čujemo se. Čujemo se, ne znam, vidiš? Ja te vidim dobro, ti mene, ok. Super, da. Vidiš šta imam. Ja, vidim. Ja. Svaki čas. Ok, e, na brzinu, hvala da si se prijavio, si došao na razgovor. Na brzinu ću te predstaviti, samo na brzinu, poznaju te ljudi, ali samo na brzinu. Znači, mogu to na slovenski, ne? Sigurno. Ja. Se pravi, Miro Šačev, eden najboljših bodybuilderjev vseh časov, ima rekord, oziroma je kar dolgo držal rekord v številu profesionalnih nastopov, pred kratkim ga je Dexter prešišal. Ali tudi desetka zaporedov vas je nastopil na Olimpiji, ne? Na Mister Olimpiji. Velja za eno najbolj estetskih teles, oblikovanih na bodybuilderskih tekmih vseh časov. In tudi zelo dober trener je, cel kup poznanih tekmovalcev pripravljal, Denisa Jamesa, Wolfa, Badela, tudi Nasserja, Hajde in druge. Zato tudi kličejo te tudi The Minds, ta nadimek tudi pove nekaj. Ne? Predvsem si pa poznam po teh gigantskih serijah in po hiperemiji, bi se pomenil hiperemija med treningom. In tukaj bi se z danes največ pogovarjal, ker sve, uvek kad užam tvoje podcaste, znam da puno imaš historije, puno imaš anegdote i svega, a ja bi se danas više specializirao na trening i ishranu, oko treninga, da bi udario ove stvari, ok? Da. Ali, prvo bi išao na gigantske serije, ali bi ti pitao još nešto što nisam nikad čuo. Kad si ti počeo sa gigantskim serijama, ko te je uveo to? Znači, tada kad ste malo tim trenirali ili kako je do toga došlo? I to da mi kažeš. Vidi, ja sam gigantske serije već s početkom 90-ih počeo da radim. To je bio jedan od Vaderovih principa. Ako gledaš, ima 28 Joe Vadera principa i jedan od tih su te super serije, gigantske serije. Schwarzenegger je nekoliko puta isto pominjao kako je on radio pretakmičenje gigantske serije i bio isto Čehoslovak Steven Mihalik. On sam rekao, šta je to gigantske serije, ok, i onda sam probao, naravno, ja sam to koristio u to vreme samo pretakmičenje. Ali onda kada shvatiš da sam se ja takmičio 72 puta kao profesionalac, onda je to postalo dosta često. Kada sam zaista počeo da ih upražnjavam non-stop je 2006. kada je Hidetari Yamagishi došao kod mene. Njegov sponsor me je platio da ga ja pripremam. I onda mi je dao ponudu da u roku od godinu dana, ako on postane takmičar na Mister Olympiji, da će mi dati $50,000 bonus. I u to vreme sam onda shvatio, rekao, ajde, da zaista razmislim šta je maksimalna stimulacija svih mišićnih vlakana od mišićne grupe koja se trenira tokom treninga. Znači, ne samo heavy duty, težak tag, nego sam radio i ove gigantske serije. To sam pomenuo malo sa Maurom, razlika od te miofibrilarne i sarkoplazmične hipertrofije. Uvek se mislilo da samo težak tag, velike težine, samo to donosi do hipertrofije. A ti kad pogledaš malo i razmisliš, znači svi ovi takmičarski dizači tegova na olimpijskim igrama ili powerlifteri koji dižu daleko više tega nego bilderi, imaju hipertrofiju, ali ne ni blizu hipertrofije bodybuildera. Znači mi smo ipak daleko veći, oni su mnogo snažniji. A onda tokom godina kad sam shvatio i video i Vince Taylora i Ben Azizu ili Terry Pastela, Flex Willera, koga sam ja trenirao, da rade sa daleko manjim težinama i idu na to pumpanje, na sarkoplazmičnu hipertrofiju, onda sam shvatio da tu ipak ima nešto. Tako da, moj trening nije samo gigantske serije. Neka recimo kad idem na trening kampove, pošto ste svi vi već upućeni u heavy duty, u taj progressive overload, na ta ponavljanja i te serije. Zato ja insistiram da ja vam pokažem sve ove moje gigantske serije, kako to u stvari izgleda. Ali ljudi misle da je samo moj trening, lak teg, gigantska serija. Ja pokušavam da imam i teško, i lako, i brzo, i sporo, malo ponavljanja, puno ponavljanja, mislim, sve različite uglove, hvatovi, stavovi, tempo. Znači sve što možeš da promeniš da napraviš dodatnu simulaciju.
Ok, znači šta je ono glavni razlog za gigantske serije? Šta je ono glavno? Glavni razlog je volumizacija, što se zove cell swelling, znači da se sarkoplazmično polje poviši, da se volumen napravi. Miofibrile su ti u ćelijama, jel? A sarkoplazma je okolo. I sada, kako kažu, 80% su miofibrile, a 20% sarkoplazma. To ne može da bude tačno, pošto u sarkoplazmi je isto i glikogen i sve ove hranjene materije što treba da bude. Dakle, da se, kad to se expand, znači kad se raširi, u tome se dobija ta cross-sectional area, znači da ti se povisi da dijametar. Tako da ja radim jedno i drugo, a evo kad sam ti kazao Benaziza, recimo, znaš kako se ranije? Mislio se da od 1 do 5 ponavljanja je na snagu, od 6 do 12 je hipertrofija, onda 12 ponavljanja bi ti bilo za izdržljivost. Međutim, kad onda vidiš Benazizu, koji je bio verovatno jedan od najvećih proporcionalno, kad vidiš njegovu visinu i mišićnu masu, on je radio sve 15 ponavljanja plus. Znači, po toj teoriji, oni ne bi trebali da raste. A i to hoću da ti kažem, ako ima puno, kod vas u Sloveniji, ljudi koji gledaju taj research, studije, ja sam možda naprijed sad, imate danas, možete da vidite na strengthsummit.com, baš o hipertrofiji što sam ja uradio, i tu i pominjem, sve te studije se prave sa nekim babama i žabama i sa nekim ljudima koji uopšte nisu dobri subjekti. Znači, ako hoćeš da napraviš tu kontrolisanu studiju i hoćeš da vidiš hipertrofiju, ko bi trebao da se uzme kao subjekt? Bodybuilder. Ne mora profesionalni, a neki koji se takmiči. Znači, tu se onda stvarno mogu da vide razlike. A ti opet ne gledaš te parametre. Može sad neko da dobije 1 gram mišićne mase, a taj 1 gram se oni da predstave u 1000 miligrama, ili još bolje u 1.000.000 mikrograma, i onda će da naprave tu taj graf kao 500 puta povećano ovo i 300 puta, a u stvari nije ništa. Tako da ja uvek kažem, ja sam drugačiji, znači sve moje što sam ja postigao je praksa, ne teorija. Okay. Ja teoriju pročitam, uzmem u obzir i onda stavim znači, u praksi. Čitaš studije ispre jednog nešta da praksu, ne? To ti je najznačnije. Upravo to, i sam još da dodam to, razlika je između toga da li ćeš ti samo da kažeš yes sir, aha, to sam pročitao, to ću da radim, ili ćeš malo da razmisliš. Interpretacija tih studija je jako važna. Znači, kad ti zaista pogledaš, šta ti tu pričaš? A oni jako, jako lako mogu da manipulišu, da ti uzmu taj nanogram, pikogram i da ti ga predstave kao nešto ogromno, u stvari je nevidljivo. Da, slažem se potpuno. Reci mi, pa si, kada radili da se samo gigantske radili, ili je uvek bilo ovaj princip 2-3 osnovne vaje, onda gigantske? I si kada pravio da se samo gigantske neko razlove radili, recimo su da, pazi, pošto imaš verovatno iskustva, trenio sam ja i sa Maurom i sa njegovim italijanskim takmičarima, Emiliano Diomo i tako dalje. Kad sam ja tamo, naravno, pošto se, oni nisu osetili te gigantske serije, ja sam im samo gigantske serije dao. Ali u principu, da sve koga ja treniram, ja prvo počnem sa te dve osnovne vežbe. Baš bih vam rekao da stvarno, ako imate, besplatno je, na strengthsummit.com možete da vidite, pošto sam tu dao tačni primer, prva serija, kako se radi u te heavy duty, znači sporo ekscentrično sa pauzom, sporo koncentrično, onda se opet stegne, onda se ide progresivno teže, isto kontrolisano dole, kontrolisano gore, treća serija kontrolisano, eksplozivno, i onda znači, u četvrtoj seriji se sada spreman za ono maksimalno. Znači tu već uzmeš težinu, gde od 6 do 8 ponavljanja treba da imaš običan otkaz, i tu ideš, gurneš do maksimuma, partner malo pomoći 2-3 ponavljanja. I posle toga još jedna dodatna serija gde bi ja radio te samo negativno ponavljanje, znači ekscentrično. Što kao što znaš je Arthur Jones, Mike Manzer, Dorian Yates su popularisali kao da su te negativna ponavljanja su dramatično
bolje za fast twitch fiber, za brzo mišićno vlakno, za ovaj belo vlakno. I ovaj tako da ja i tu ipak uspem da stimulišem to. A u drugoj vežbi već nema više zagrevanja, pošto je 100% zagrevan. Tu se odmah prvo ide velika težina, ali ne do otkaza, 10-12 ponavljanja, i onda sledeća mi je do otkaza, opet sa forsiranim ponavljanjima, možda negativnim, 2-3 na kraju. I ja tu radim isto, treću seriju radim izometrično, znači, jako malo ljudi to rade, kada staviš, recimo, neke branike, pa onda ideš protiv toga, znači više ti ne možeš da gurneš, ali imaš maksimalno izometričnu kontrakciju. Da, i četvrto što ja radim isto je taj stretch obavo, znači da se u kompletno istegnutom položaju drži teg koliko možeš. Pošto to su sve varijacije i drugi principi stimulacije mišića, ali ja viš posle toga heavy duty na sve te izometrično ekscentrično obavo, sve to. E, onda radim gigantske serije. A kad radim gigantske serije, i to hoću da ti kažem, ne znam da li si vidio moje neke treninge, ja jako volim da manipulišem tempo. Znači, obično ljudi gledaju tempo, kad gledaju sve te studije, 4 sekunde dole, onda 0 ili 1 dole, pa onda eksplozivno gore i onda možda 1 sekundu, 2 peak contraction. I to se ono, majmun vidi, majmun ponavlja. Svi rade isto, rekao, čekaj, zašto 4 sekunde? Zašto na 5? Ili 6 ili 10? Znaš? I onda, samo kontrolisano negativno, a ne pozitivno. Kogod je probao polako, super slow, pozitivno, koncentrično, to je ludnica. Mislim, ja dan naš uvijem da niko to ne upražnjava. Znači, za slušalce koji slušaju, a šta, kod jednog ponavljanja imate 4 tačke. Spuštanje, negativno. Znači ja tu radim nekada, prvo ponavljanje 10 sekundi negativno, jel? Pa drugo ponavljanje 9, pa 8, pa 7. Znači to variraš tempo u negativnom. U donjem položaju, znači kad ti je mišić kompletno istegnut, isto možeš da zadržiš stretch overload, 10 ponavljanja, 9, 8, 7. Mislim da smo mi radili pullover. Da, u ovaj, pullover, tako da. E sad, možda radiš pozitivno isto 10, 9, 8, 7, jel? Ili na kraju taj peak contraction stezanje isto 10 sekundi, 9. To je ludnica kako to reaguje, to je intenzitet neverovatan. Posle jednog seta takvog već se osjećaš napumpan, možda ideš kući. A jako malo ljudi to rade, ja ne znam zašto. Jer je prenaporno. E da, to sam isto kad sam ispričao i sa Rich Gasparijem pre neke dane. Ja ne vidim da ljudi treniraju žestoko, non stop, i sad na Instagramu ja dobijem, pa Miloše, to je overtraining, ili to ne može, pa onda ja sam naturalan, pa ja ne smem toliko i tako dalje. Ja sam bio naturalan 6 godina, pre nego što sam počeo da koristim steroide, ja sam trenirao 4 sata dnevno. Da li je bilo pametno, naravno da je bilo previše, ali to je meni bilo apsolutno normalno. Ja ti mogu reći, desetine profesionalaca koje trenira preko 4 sata dnevno. Yeah. E pa, kada bi ti te gigantske serije to uveo? To bi, recimo, srednje iskustvom vežbaču ili naprednom vežbaču ili već ne početi? Da, vidiš ti to sad. Dobro sad, za početnika, naravno, početnik da radi sve čak i pogrešno, se da napreduje, jel? Ali tu već vidiš kada ti zaista, da se ne ležemo, kada mi pitamo da li početnik ili taj srednji ili advance hoće bilo kakve rezultate ili hoće maksimalne rezultate. Svi mi hoćemo maksimalno, znači ako ćemo tako da gledamo, onda ja to definišem, ako hoćeš maksimalnu stimulaciju, maksimalnog broja mišićnih vlakana od te grupe koju treniraš, onda bi ti trebao da upražnjavaš sve, znači i miofibrilarnu hipertrofiju, težak teg, ove dve serije, dve vežbe što sam rekao, i onda tu sarkoplazmično. A sarkoplazmično ideš na tu pumpu. Znači, možeš ti da ideš samo jednu vežbu, pa opadajuće serije, možeš da ideš onaj rest pause, možeš da ideš bilo koji taj advanced sistem, ali za mene gigantske serije. Znači, radiš 4 različite vežbe iz različitih uglova,
i stimulišeš mišiću kroz različitu kontrakciju, tempo, ugao, hvat. Da li treba da rade i ti srednje ozbiljni vežbači? Da. Ja bih stvarno inspirisao da to probaju. Evo, vidio si ti na trening kampu. Kogo dođe kod mene na trening kamp, dobro, neki se pripremaju da urade gigantske serije, a neki nikad nisu u životu uradili. Ja ih stavim tamo odmah na 5, 6, čak i 10 različitih vežbi i oni to uspiju da urade. Znači, kad ti imaš motivaciju, jel? Sve može da se uradi. A to ti je, kao što si osjetio, neverovatno pumpanje. A pumpanje je taj self-swelling što ima mTOR pathway signal, znači ti volumizacija ćelije, hipertrofija. Da. Ja sam bio na tom kepu i moram reći da posle 25 godina treninga video sam novi intenzivnost treninga, potpuno drugčije nego, jer gubio sam 25 godina ako gledam za nazad, mogao bi bolje trenirati puno. Super si radio, šta to što nismo imali malo u Engleskoj, ti si se javio za taj tu, ali radit ćemo drugi put. Ej, reci mi, pa koliko najviše serija ste išli, tu po 10, 20, koliko ih pravite? Ne, koliko vežbe? Ja. Različitih vežbe, počne se sa 4, znaš. Počne se 4 različite vežbe, to je jedna gigantska serija. Ako radiš 4 vežbe, ja bi obično radio 3 rotacije, znači 3 gigantske serije. Okay. Znači, promeniš uvek. Znači, prva, ako si išao grudi, gornji bench, bučice, pa propadanje i cable cross, sledeći možeš kreneš sa obrnuto kosim benchom, onda radiš pack deck, znači promeniš Smith mašinu. Zašto ja ću tu variaciju, znači da se mišić stimuliše različito. Da se nalažemo opet. Svi mi možemo, evo sad odmah da kažemo koji je bio trening Arnolda Schwarzeneggera za grudi ili Lee Henje. Znači, ljudi samo ponavljaju iste vežbe, isto, non stop, isto, ja to se ne razumem. To ti isto, kada imaš seks, imaš samo jednu poziciju. Znači, ti to već koliko će to tesan poti, a to ti kaže kaže. Neko koji poti, kogo je sredno, možda. Ne, ali samo zato što se ljudi ne pitaju. Znači, možeš da uradiš sve te vežbe. E sad, onda kažu mind-muscle connection, znači da ti zaista osjećaš mišić. Većina tih početnika, kao što kažeš, i možda srednjih vežbača, još uvek dođu u teretanu da dižu tegove. Evo, to je garantovano tako. Kada oni legnu na klupu i da rade bench press, ja sam 1% ubeđen u glavi ime, samo aha, gurni taj tu težinu sa grudi. Znači, ti ne komanduješ grudima da ti gurnu, nego komanduješ telu, a telo će ti uvek raditi sve sinergetične mišiće, sekundarne mišiće partije, tako da će ti gurnuti celim telom, a ne mišićem. A ti sad kada si malo iskusniji, pa onda vidiš, aha, ja mogu da stegneš, jel, mišić, i da ti kontrakcija digne teg, onda će ti biti drugačije. Onda, kad razmišljaš, da li ja sad, to kažu time under tension, vreme nad tenzijom. A nije to samo time under tension, to je maksimal tension. Ja mogu da stegnem grudi malo, više. Znači ima različiti stepen kontrakcije. Biceps, triceps, sve jesno. Ti možeš da napraviš taj biceps curl, znači da dovedeš gore, a da ne stegneš mišić ono maksimalno. A ja to kažem, obično je kao da hoćeš da stegneš život iz mišića, u principu da napraviš limunadu od limuna. Mislim, toliko se to kontraktuje. Razlika između žena i muškarca kod gigantski, nešto razlika isto? E, viš, žene neće možda hipertrofiju. E sad, ali obično žene, bikini, figure i tako dalje, ipak hoće, pogotovo za gluteuse, možda ramena, nekad malo latissimusa i tako dalje. Jedino što bi njima ja smanjio težinu i povećao broj ponavljanja. Naravno, one isto nemaju nivo nutricije i kalorija. Što si rekao? Nisam te čuo. Ne, nešto je prekinuo, ni ja ne, nisam tebe. Rekao si da bi povećao broj ponavljanja i... Da, da, da.
za njih naravno nije hipertrofija primarni cilj, ali opet okay. sve one koje treniraju da hoće da budu u formi. Jedna stvar što nisam pomenuo na puno tih seminara, imaš taj respiratory exchange ratio, RER. To ti je sada koeficijent koji ti pokazuje da li se uzimaju ugljeni hidrati ili masti. Jel? Ako je koeficijent ide od 0,7 do 1, 0,7 je samo mast, a 1 je samo ugljeni hidrati. E sad, obično anaerobni trening dizajnategova ti je 1, a kad aerobni trening ti je 0,7. U gigantskim serijama ti imaš taj negde 0,8, 0,85, znači ti se goreš i masti i glukozu. Tako da je i po tom pogledu za mene jako efikasan, a ja recimo od 98. 99. do 2003. ja praktično nisam uopšte radio kardio. Ja sam trenirao ovako, tako da mi nije trebao kardio. Znači, to ti je dobro i možda ako tako gledam i za starije, ne starije, najstarije već za naš 50-60 godina, za srce, držanje forme i hodanje, i manija, moguće su uzglede, jer imaš manje tečina, da tako način. Nije. Da, pazi. Sjećam se kad meni otac rekao, čekaj ti, kad ti budeš 40 pa onda 50, ja sam stvarno mislio, pa šta će da bude? Znaš, ja ću biti u treniranju, ja ću biti u punoj snazi, u poređenju sa vama koji nikad ne trenirate. Međutim, kada dižeš stegove 30 godina, naravno, i onda ješ malo ludački na te veće težine, i onda imaš sve te povrede i tetive i tako dalje, ti popuste. Sigurno da je ovo mnogo inteligentniji sada metod za sve starije. Pomenuo si Dextera, čuo sam, Dexter je 50 godina, jel, i još uvijek je aktivan. Zašto? Zato što se čuvao. Naravno, vidio si Ronnie Coleman, koga mi svi volimo, i njegov trening je bio ludački, ja sam trenirao s njim par pute. To je stvarno čudovište kako nema. Ali vidiš, 15 operacija, verovatno do sada, veštači kukovi i sve ovo. To ti je cena te slave, da. Da. E, pa sad je tu je Rok pitao još da bi radio između serija u gigantskoj. I mišliš neku trakciju u smislu pozinga, jer si to nekad primjenjivao ili ne, znaš da bi stiskao kao ima Henry Rainbow u svom programu, ono, između držiš pozu neko vrijeme još. Pazi, to ti je izotenzija. Što ja radim, stezanje peak contraction. Znači ti, ja stežem, ali sa tegom, a ne ovaj. Izotenzija, pazi, to ako si moj vežbač i ja te pripremam za takmičenje, znači, posle treninga ćeš ti da poziraš, a pozing je sve te obavezne poze, mandatory pozing, prvi krug 5 sekundi svaka, pa onda 8 sekundi svaka, pa 10, pa 12, pa 15. Tako da ti već imaš to. Da li bi trebao između serija taj izotenzija, ako probaš gigantske serije kao što smo mi radili, kad si završio ti jedno čekaš da se odmoriš, da se rekuperiraš za sledeću seriju. Znači, drugačije je to sistem. Da li ta izotencija je ok, da, ali ti se sam pitaj, da li je bolje ići stezanje uz opterećenje ili bez opterećenja? Ja radim da. Taj peak contraction uz opterećenje. Ok. Gigantske serije imaju to prednost da dovode pri vodu i hranu u mišiće. Da. Isto, ne? Povećano. Da. Znači, oko suplementacije da je to skoristiš, može nešto o tome? Da, to ti je... Hiperemija advantage sistem, to je što sam ja izmislio, nisam patentirao naravno, ali to je bio moj princip i o tome uvijek pričam. Sad sam mislio, možete vidjeti tačnije podatke koliko to ide, 20 do 40 mililitara u minuti na 100 grama mišićne mase ti je u vjerovanju. A kad treniraš 200 mililitara u minuti po 100 grama mišića, to je ludnice. To ti je 100 puta više. Sad zamisli, ti imaš 5 litara krvi, jel? I sad kad mi pričamo, nema razloga da ti bude u mišićima. Mali procenat je tamo. Ali sad da mi treniramo, 60-70% te krvi će da ide tamo i on će ide mnogo brže. I što god ti je u krvi, ti si to već doneo na mesto gdje hoćeš da ga ubaciš,
a kad imaš tu suplementaciju, znači sve aminokiseline kojima ja pričam, SSR aminokiseline, beta-alanin, citrulin, glutamin, kreatin, L-karnitin, znači sve što ti je već u stanju da može, u elementarnom stanju ne treba da se hidroliše, znači već je spremno za uptake, da se ubaci, to ti je već tu. Znači, a svaka mišićna kontrakcija ti otvara ćelije za ubacivanje. E onda još pogotovo kad imaš ugljene hidrate, jel? Ugljene hidrate ti povise nivo inzulina, inzulin ti se izluči u krv i šta god ti u krvi, inzulin ti gura u prve mjesta gde su slobodna. A tebi je krv u mišiću, znači jedino gde može da ide u mišići. Ja sam znam da si ti baš pobornik keto dijete, da, i keto dijeta za mene je sigurno najbolja za gubljenje masti, to je apsolutno, nema ništa da se, nema dileme. Međutim, kada radiš za buildere, da imaš i hipertrofiju, ta keto dijeta mora da se modifikuje i tokom treninga se ima ta anabolička faza gde ti dozvoliš sebi ugljene hidrate da bi ti ubacio sve to u mišić, a ti se posle možeš vratiti na keto dijetu. Znači, to znači, sad ne kod keto, kod sveh mislim, već prije treninga treba piti da dođe u kri, onda između i posle. Da, kako bi bilo samo tako, basic, nešto neki basic, 3-4 stvari šta bi ti napravio za 1%, znaš. Viš za mene, svako od vas koji sluša to, ti možda imaš dijetu sa 12 nedelja dijeta, 10 nedelja. Moja dijeta je 24 sata. I sve zavisno, ako ja ne treniram taj dan, ako ne treniram, ja mogu kompletno da budem na nula ugljenih hidrata na keto dijeti. Znači, ceo dan da mi bude, ja to zovem, maintenance phase. Održavanje, faza održavanja. Znači, uzimaš dovoljan broj kalorija samo za svoje fiziološke potrebe i metaboličke tog dana. Pošto sam neaktivan, ne treba mi puno, znači svaka 3 sata ja jedem malo proteina i nekih masti, protein masti. Ok, ako si ti ektomorf i možeš da jedeš ugljene hidrate, onda možeš da jedeš protein, ugljene hidrate i mast, znači održavanje. E sad, kad ja treniram za sve nas, ujutru prva stvar što ja radim bi bila fat burning phase, znači faza gubljenja masti. Ako si ustao ujutru na prazan stomak i uradio aerobne vežbe, koriste masne kiseline, znači mast za energiju. Nisi jeo 8 sati dok si spavao, ustao si ujutru i odmah si postao aktivan, a masti se koriste, masti nemaš u krvotoku, uzet ćeš ih iz svojih masnih depoa. Znači tu si odmah već počeo da sagorevaš masti. To je my fat burning phase, to je ta sagorevanje masti. Nakon toga ideš sada na održavanje, znači sljedeće 3 sata ne treniraš, znači možda jedeš opet obrok održavanja, može da bude sa ugljenim hidratima ili bez. Ja obično doručak volim da radim bez ugljenih hidrata, pošto tu onda nastavljaš sagorevanje masti još dodatno vreme. Jer čim uzmeš ugljeni hidrat, inzulin se izluči, zaustavlja sagorevanje masti. Tako da je bolje prvi obrok da se preskoči. Drugi obrok, okay, recimo da bude obrok pre treninga, e sad tu izbacujem masti i zamenjujem ih sa kompleksnim ugljenim hidratima. Znači, da se polako razlaže, da nema onaj šećer, da ti se udvise jako brzo, pošto je nepotrebno još uvek, znači, neki skrobni ugljeni hidrat i onda ti se polako razlaže do treninga. Recimo da ti je obrok sat i po pre treninga. 45 minuta pre treninga, pola sata otprilike, ja počnem da uzimam taj pre-workout shake, znači da saturišem krv sa svim suplementima koje hoću da imam u krvi kada treniram, znači glutamin, kreatin, esencijalne aminokiseline, beta-alanin, citrulin, sve to što je potrebno, već si uzeo. U tom momentu ti ne treba ugljenih hidrata još, pošto imaš ga od obroka pre. Onda kad počneš da treniraš, e sad, tu ti trebaju još dodatne esencijalne aminokiseline, oko 20 grama, evo zivam, ili BCA, branch chain aminos, a to su 3 od 8. A ne, mnogo bolje da se uzme i uzmeš 10 grama ovog, 10 grama onog.
I sad tu moraš da ubaciš ugljenhidrate. E sad, ja sam stavio na taj summit formuli 25 do 75 grama ugljenhidrata. Da kažem, 25 grama za žene, jel ti vidi, ti znaš jako dobro, žene nekad treniraju mnogo žešće od muškarace i izdržili su sve to, a 25 grama ugljenhidrata će one da se gore ovako, jel? Do 75 grama sam dao čak i nekim ženama koje ja treniram i vidim da treniraju ludački, znači oni tu količinu glukoze sagoreju tokom treninga. A ako ti nemaš toliko glukoze za mišićnu kontrakciju, telo mora ti uzme tu glukozu od nekud. Ili iz glikogenskih rezervi, jel, iz mišića, jetre, ili da ti uzme aminokiseline koje si uzeo ti da bi izgradio, da bi napravio veću sintezu proteina, sad se te aminokiseline sagorevaju kao energije. Znači, glukoneogeneza, znači gubiš skupe aminokiseline za jeftinu glukozu. Znači, da za mene to nikad nije imalo smisla. I onda, nakon treninga, kad si završio, znači, ovaj ti piješ između serija, znači između svake serije. Što se tiče post-workout shake, sad ti tu više ne moraš da imaš aminokiseline, možeš whey protein, pošto sad ti trebaju i one neesencijalne aminokiseline, tako da ti brzi protein, hidrolizat, može da bude kazein, može da bude whey, može da bude i albumin. I tu se sad dodaju isto kreatin, glutamin, da se vrati nazad u mišić, pošto se jako puno troši tokom treninga. I ja bih sad tu isto uzeo ugljene hidrate, ali ja sad tu više ne bi pio, pošto ja volim da jedem ugljene hidrate, jo? Oni su lepog ukusa, i ja tu dozvolim ljudima da uzmu šećer koji oni hoće, jel? Ja, recimo, kako se to zovu, suvo grožđe, suvo voće, banane, bilo šta, pošto ti tu još uvijek i treba ti da nadoknadiš glikogen iz jetre, 30% prilike, jel, količine, ali ja tu volim onaj rice cakes, kako se to kod nas zove, pirinče, riže, da, kako se, ne znam kako se kaže. Pirinče, riže, vape, kod nas. I on se stavi ovaj, neka mamlada. Ti si bilo Sloveni, ti po vojske Sloveni, kako sam čuo. Ja sam bio vojske, da. Ne, u celiju si bio isto, nešto sam čuo danas. Da, ja sam bio. Razumeš te Sloveni? Razumeš te Sloveni? Ali ove, pre 3-4 godine ranije sam otišao baš da vidim opet kasarno. Ali da se podsjetim, bilo je dobro vreme, naravno. Kaži mi što. Da, znači, 4 do 6 sati nakon treninga telo ti preferira, znači, fiziološka prednost je za mišiće. Mišići ti nisu važniji tokom dana nikada, jel? Znači da se uvek kalorije se distribuišu za nešto drugo, za organe, za mozak, za bilo šta. Ali nakon treninga, pošto si, to nije normalno, jel? Ti si sada bombardirao mišiće, ispraznio se glikogenske rezerve, napravio se ti mikrotraume mišićnih vlakama, aminokiseline su se potrošile, pa imaš te satelitske ćelije ti se sada nadograđuju tu povređeni mišić, 6 do 8 sati, neki kažu i 24 sati. 4 sata definitivno je jako važnih, ali može 6 do 8 sati da se uzme u obzir da ti sad telo regeneriše sve to što si potrošio. Tako da u tom periodu ja volim još dva obroka da imam sa visokoproteinskom i ugljenohidratnom mislom. Znači, obrok pre i dva obroka nakon bi mi bili ugljeni hidrati, a prvi i ona sledeća dva može da bude bez ugljenih hidrata. Koliko, kad ste išli najviše, recimo, sa ovim profesionalcima ugljenih na trening, koliko to uzima najviše? Recimo, 150. Evo, ti si potpisao za Ben Pakuski i moj trening kamp u Engleskoj. Sad, ako si slušao pre jedno mesec dana, sam pričao s njim na Muscle Intelligence podcast i pričao smo baš o ovim stvarima. I onda me on podsjetio da sam mu ja dao 150 tokom treninga i 150 nakon. Ako se sećaš,
on je na tom takmičenju izgledao kao ludak, to je bilo punoća kako nema. Tako da, znaš da Charles Poliquin, ja ga se isto pratio, Charles Poliquin je davao 200 grama ugljenih hidrata, glukoze, neposredno nakon treninga. Zašto 200? Pošto mu je to estimacija koliko se glikogenskih rezervi potrošio tokom treninga. E sad, viš, ja ne idem samo na glikog, ja dajem glukozu, jel, da imaš u cirkulaciji, piješ između serija, tako da održavaš nivo, ali ti se još uvek izbacuje iz glikogenskih rezervi. Tako da kad završiš, e sad tih 4-6 sati nakon, ti treba sve to da pošleš nazad. I ljudi se boje da jedu ugljene hidrate nakon treninga. Nakon treninga, žestokog treninga, gde ti znaš da si ispraznio glikogenske rezerve, 100%, 100% će ti gurnuti nazad u mišići. Tako da mi što i radimo za takmičenje, kao što znaš, glikogensku depliciju i onda superkompenzaciju. Šta misliš u ovim boosterima na tipu stimulansa prije treninga? Jer to zagovaraš ili si kontra? Koji ima dosta kofeina? Ja zaista ne volim, ja sam to ranije radio, pošto na engleskom što kaže what goes up must come down. Sve što ide gore mora da padne, jel? Prvo, imat ćeš taj adrenalnu fatigu. Izborenost. Ti tu uzmeš jedan dan, drugi dan, pa treći dan, on ti to postane navika, jel? To ti će samo dovesti do te adrenal fatigue, kako se kaže kod nas, adrenalne izmorenosti. Da. To, zato ja to ne volim, mislim, naša normalna kafa, kafein i tako dalje, to je maksimum što ja idem. A da uzimam, ja sam isto kao i svi drugi builderi, 80-ih godina kada je taj efedrin počeo, pa mahuang, jel, efedra. Mi smo tu uzimali pre svakog treninga, onda naravno prvo ti je dovoljno jedna tableta, pa onda uzmeš dve, pa uzmeš tri i tako dalje. I tu onda kad postane opasno. Reci mi oko proteina. Zagovaraš visok unos proteina, ali kad ćeš veći to, još te pitam, čuo sam na tom seminaru da si ti rekao da može se veći dio, ako želiš iz toga IA uzeti, jer ti je lakše za crevo. Proteine. Sigurno. Da. Okay, da definišem pitanje, ako gledalice niste razumeli. Ja insistiram na visokoj količini proteina. A to je iz hrane, mleko, meso, jaja, sir, riba, jel? Znači, a zašto mi jedemo piletinu ili ćuretinu? Ili mi jedemo da bi dobili te aminokiseline iz tog proteina, a ne samo aminokiseline, nego u stvari esencijalne aminokiseline. Esencijalne naše tijelo ne može da proizvede, znači moramo da ih uzimamo. Zato mi i pričamo da vegetarijanci nemaju kompletan protein, pošto nemaju dovoljno esencijalnih aminokiselina u dovoljnim količinama i da bi oni trebali da uzmu esencijalne aminokiseline uz njihov vegetarijanski obrok, onda bi imali kompletan. Ali sad kad vas pitaš, da li je bolje meni da ja čekam 2, 3, 4, 5, 10 sati da mi se taj protein iz teletine, junetine, šta ja znam, kompletno apsorbuje, ili ja mogu da uzem whey protein koji će biti na raspolaganju za 20 minuta, te aminokiseline, ili da uzem, kao što si rekao, već izvučene esencijalne aminokiseline. E sad, ja uvek sam bio da se uzimu te esencijalne aminokiseline. Ja sam uzimao po 100 grama, čas po rekinju uzimao 120 grama dnevno. Možda misliš. A tu će, znači, već u elementarnom stanju ne troši se uopšte energija da se razlaže. Viš, čuo si za taj TEF, thermic effect of feeding, za protein ti je preko 30%. Šta to znači? Da ako uzimaš 100 kalorija, 25 grama proteina, jel, 30% od toga će ti se koristiti na sagorevanju, asimilaciji i sve to. A kada uzimaš esencijalne aminokiseline, imaš 100% energije i aminokiseline koje ti trebaju u tome. Ali skupe su, pa onda ljudi možda ne koriste toliko, ali je već, kao što ti pitanje, da li bih ja uzimao pre nego neki protein, da. Iako zdrava hrana, solidan obrok je uvek odličan, ali vidi, ja sam uzimao 8 obroka dnevno, kad sam se takmičio, 8.
znači, jer možeš da jedeš 8, ne? Tako da su, recimo, tri obroka su mi bili proteine. Ove, za sve oni koji misle, a, proteinska ishrana da je štetna. Prvo, uopšte nije štetna. Nema jedne jedine studije da ti pokazuje toksični nivo proteina na zdrav renalni sistem i bubrege. To nema nigde. Ja sam koristio 450 do 550 grama proteina dnevno 15 godina zaredom. Znači, ja bi trebao već da budem na dijalizi i da nemam bubrege i tako dalje. Ja i sada, dobro, ne treniram tom žestinom i ne jedem kao ranije, ali opet ja uzimam 300 grama proteina dnevno minimum. To je za mene zakon. A da se održava ta mišića masa. Kao što znaš, godinama, pošto si rekao da smo matorci, posle 40. godine već imaš tu sarkopeniju, da mišića masa ti opada 6-7-8% svake decenije. A kad ti opada mišića masa, šta se dešava? Menja ti se taj body composition, pa ti metabolizam opadne, pa ti se sva ta kaskada negativnih efekata koja dovodi do čega? Aging, do starenja. Tako da je bodybuilding za anti-aging. Ovih 120 grama koji ste rekao, ja, to ste oko treninga ili podijeljeno čez dan kad ste toke preporučene? Vidi, ako ja preporučujem minimum 2 grama svima po kilogramu telesne težine proteina, minimum. Builderima 3 grama. A ovim takmičarima 4 grama po kilogramu telesne težine. E sad, ako si ti 100 kila, to je 400 grama proteina. E sad ti od tih 400 grama možda uzmeš, to ti je 6 obroka puta 65 grama proteina, na primer. Ti možda uzmeš određenu količinu iz jaja ili piletine, curetine, teletine, ribe i tako dalje, ali dodaš 10 grama esencijalne aminokiseline. Ili, što ja isto volim da radim, ja volim ako mi je obrok svaka 3 sata, da ubacim esencijalne aminokiseline i glutamin između obroka. 5 grama esencijalnih, 5 grama glutamina ili 10-10. A to isto za žene. Viš, žene takmičarke, pogotovo koje slušaju, one obično neće da jedu i bolje im je da ne jedu, jel? Ako uzimaju, znači 5 grama glutamina i esencijalne aminokiseline, oni mogu sa daleko manjim totalnim brojem kalorijama da održavaju metabolizam i da ne gube mišićno tkivo. Jel, ajde da se razumemo, pošto sam ja imao i puno takmičarki, moje dve bivše žene su bile takmičarke na Olimpiji figure, jel? Žene su obično pod tim utisom da manje jedan bolje, jel? I onda pregladnuju, onda im se naravno metabolizam sroza, i onda nakon takmičenja se udebljaju bez veze. To je što niko neće da radi. Znači da se održava ta mišića masa, ako nećeš i da jedeš toliko proteina, možda se uzimaju te esencijalne aminokiseline plus glutamin. To bi bilo idealno. I, znači, između obroka, 5 grama jednog i drugog, 6 obroka, to ti je 5 puta da uzimaš, to ti je 25 grama proteina iz esencijalne aminokiseline, znači najvažnijih, i 25 grama glutamina. E, po tvojom iskustvu, koliko su takmičara radio, svi odreagiraju dobro ako ideš recimo iz 300 na 500 grana ili kod nekih to ne treba da ide se? A, vidi, da, puno njih, viš, Nasir Al-Sambati, kad je on došao kod mene 2004. i on je vidio moje žurnale i onda gleda, pa ti jedeš toliko proteina, rekao da, a on je jeo 250. I on je isto sad po tim studijama pa kaže ne treba ti se. Te studije su napravljene za daktilografa nekog, za sekretaricu, ne za bildera koji trenira dva puta dnevno i oci da napravi ekstremnu mišićnu masu. Znači, onda je on, pošto sam ja radio 500, on je uzeo 600 grama i vidio se šta se desilo. Dennis James, Dennis Wolf, možda ga znaš, Gianrico Pica iz San Marina, prijatelj se znači. Oni su svi, pazi, nabacili po 40, skoro 20 kila prvi mesec kad su korigovali šta su ranije radili zajedno sa mojim suplementima, korigovanjem pre intra post workout i velikom količinom proteina. Svi moji i sada, recimo Max Charles, vidio si ga,
On je uzimao jako malo količinu, ja sam skoro duplirao njegovu količinu. Svi sa kojima sam imao kontakta, povisim količinu proteina, inicijalno oni meni pošli njihovu dijetu, sad da ti meni, da si ti moj klijent, ti mi pošliš šta ti sad radiš. Ja gledam i dam ti moje mišljenje, estimaciju, rekao slučaj, Gašpare, ja se slažem, to si ti već radio toliko i toliko godina, ali ako hoćeš maksimalnu hipertrofiju, znači ti imaš da moraš maksimalnu simulaciju i onda moraš da imaš maksimalan broj u pravo vreme svih tih anaboličkih nutrijenta, a koji je anabolički nutrijent? Aminokiselina iz proteina. Znači, možeš ti da uzmeš milion kalorija od ugljenih hidrata i masti, to ti neće da baciti mišići. Znači, jedino protein kao gradivna materija će ti graditi mišići. A sad da ti i ja imamo 15 cigala, šta ćemo? Ćemo napraviti kuću? Nećemo. A ako ćemo da napravimo zamak, treba se nam mnogo više. To je princip. Zato sam ja koristio tu količinu proteina. A svi ti doktori i stručnjaci koji ti kažu pa ne treba ti to, su oni koji nikad nisu ni probali. To je to, mislim, ja kažem, teorija i praksa su dve različite stvari. Ja poštujem teoriju, ok. Halo, halo. Moram da... Nešto ste prekinuo. Ima čuješ? Da. Ja se čujem, da. Planom, da. Nije znala da imam... Da imam okay. Live. Da. Šta sam ti pričao, zaboravio sam već. No, da si podigao proteine, no? Da, mislim, zato ja kažem svima vama koji slušate, ako već moraš da podigneš nivo kalorija, šta ti je najbezbednije? Koristiš, povećiš protein ili koristiš više ugljenih hidrata? Mama zove opet. Kako se zove? Znači, ja bih uvek rekao da protein se podigne. Ti mene vidiš? Ja te vidim, moja mama je zvala dva puta, pa se mora da... Ja te ne vidim, čuram te, a vidim te ne, dobro. Ne vidiš me sada? Sad ja tebe ne vidim. Pa čuješ me pa? Da, čujem te, ali sada ti je dobro. Plavi ekran, blue screen. Idemo, da, ja sebe isto ne vidim, ne znam što to. Dobro, Dave, nabrati te, hvala, završilo jer je sad vremena. Reci mi još to, u prijašnjo vreme niste imali toliko trenera, sad ima puno trenera ovih. Šta ti misliš, trebamo trenera za takmičenje, jer bi ga ti sad uzeo ako bi takmičio se i tako, još malo tome. Da li bi ja uzeo? Ja nikad. Pa vidi, sigurno, ja bih volao da sam ja imao nekog kao ja pre 30 godina da mi kaže da ja da smanjim vreme istraživanja. Znači, u tome je prednost. Ako imaš nekog trenera koji ti kaže njegovu teoriju, i vidiš njegovu praksu i vidiš rezultate, onda verovatno ima smisla. Ali ja, koliko vidim, ima puno trenera koji pričaju tolke gluposti i trenizi su im katastrofa, ali su oni sad treneri i imaju te klijente i onda naravno nekad uzmu dobrog vežbača koji je već napravio takvu mišićnu masu sam, a onda se predstavljaju da su ga oni napravili, znaš, pa onda drugi vide to kao reklamu pa ga onda angažuju. Mislim, da li ti treba trener? Ne treba. Već imaš dovoljno informacija na internetu, sigurno, na YouTube-u. Što se tiče gigantskih serija, kogod nije vidio moj YouTube kanal, tu može... Pitaj me kao je, možda mi daš primjer, pa idi na YouTube kanal, imaš za sve mišljice partije milion različitih gigantskih serija, što sam ja uradio sa Hidetadom, sa Kinezom, sa ovim, sa onim. Tako da sve to tamo. A da li treneri trebaju neophodno? Verovatno ne. Ako već imaš ono što kažu sound plan, ako imaš već dobar plan, vidi, ja uvek kažem inspect what you expect. Znači moraš da napraviš inspekciju onoga što očekuješ. Ako ti si stavio dijetu i trening i u roku dve nedelje ti pogledaš sve te parametre ili se slikaš sve mandatory poze, i onda vidiš da ne napreduješ, naravno da nešto ne funkcioniš, ili nemaš dobru stimulaciju mišića da ti prouzrokuje povećanje mišićne mase, ili nemaš dovoljno kalorija. Znači, onda moraš da koriguješ. I ako si iskren prema sebi, onda ćeš to lako naći. Mauro je video moje
žurnale, znači ja sam to, ja nisam preskočio jedan jedini obrok, znači sve je to bilo proknjiženo i na kraju dana, ako sam ja 500 grama proteina, 500-700 grama ugljenohidrata, 40 grama masti, 5000 kalorija, to mi je dobar dan. Sljedeći dan, pa dobra nedelja, pa dobar mjesec, znači ideš u dobrom pravcu. Ja sam otprilike imao dva loša dana tokom godine, kada bi bio manje od 100% zadovoljan. Znači, šta se desilo, nisam trenirao kako je trebalo ili sam pojao neku glupost, nisam trebao da uradim. Ali to je bio taj konstantni drive, znači da me guralo da ja sam sebe moram da kontrolišem. To je taj... Da, možda je pozitivno, neki ljudi trebaju ono, znaš, da su sigurni, jer prave onda greške, pretjeravaju i idu prelako kad sami sebe vodu, ne? Imaju znanje, ali svejedno treba nekog da im kaže to napravi, da su sigurni u to da ima, znaš, da... Da, sigurno, pa zato je trener, evo vidiš, ti si sam rekao da posle 25 godina treniranja, kad si došao na moj trening kamp, onda si vidio neki novi intenzitet. I kao što možeš da misliš, ja nisam išao na 100% da vas ubijem, a sam išao na to da vam pokažem gde su vam granice. A jako puno ljudi sami sebe ograničuje mnogo manje nego što bi trebali. Zato ja kažem, ne treniraju ljudi kao ranije. Ja sad, ako slušaš moj podcast sa ovim Rich Gasparijem, on je upravo tako rekao, on kad uđe u teretanu, on je trebao da trenira tako kao da će neko da mu ubije celu familiju ako on ne otrenira onako kako treba. A ja sam isto imao te lude ideje, pred serijom dam sebi 10 ponavljanja i ako ne uradim tih 10 ponavljanja, neko veoma drag u mojoj familiji će da mi umre. Jel? Znači sad, da li ću ja taj set da uradim ispod 10 ponavljanja, nema šanse. Znači ja bi morao da uradim, ja bi pre umro nego da ostavim neko drugi da me umre. Mislim, to je bio mentalitet. A sada odeš tamo, onda bi stanu, ja kad treniram ljude. I onda ja im kažem još 5 ponavljanja, a oni stanu, ja ih izbacim iz teretane. Kako je bio sa Serđem Ulidom, on je trenirao u Alpi ili je bio tako, kažu sad? On je dobro, on je probao, kao vidiš se pre treninga. On je ipak malo dramatičan, ok, ima malo, mislim, on je sve uradio što sam ja tražio, sve uradio, ali sam video da je mogu još i više, znaš, međutim, to je bio početak, tako da sam ja dozvolio, mislim, ja sam bio zadovoljan sa simulacijom, već ta simulacija je bila mnogo veća nego što je on imao ranije, tako da je to već napredak, međutim, da smo trenirali još jedno dva meseca, to bi bilo na drugom nivou. Naravno. Kaži mi, sad će završiti, mislim da je samo sad traja, ne? Reci mi još nešto, čuo sam ovaj podcast sa nekim Srbije si imao, ujutro sam slušao, govorio si u Kaliforniji, ima karantenu, to ništa ne možeš ništa da radiš, osim da ješ trenirat, da pišeš knjigu, to ti je samo ideja ili stvarno pišeš knjigu? Ne, ja sam to već počeo, znaš, ali ja sam tu malo težak. Kad napišem nešto, pa onda, zaboravio sam ovo, pa sam zaboravio ovo, onda moram da dodam i tako dalje. Jer, vjerovatno ne treba ta opširnost, ali, opet, vidiš, ja se nadam da kogod me je sad slušao, da sam im pobudio malo maštu i mišljenje i da ovo što ja pričam ima smisla. Ja ne volim da kažem nešto što nema smisla ili što će ljudi da se zamisli šta je on sad tu rekao. Ako ja objasnim to, tako je rekao recimo Albert Einstein, ako ne znaš subjekat da možeš da prepričaš nekom drugom da oni razumeju, onda ga ti ne razumeš sam. Tako da sve moje seminare, ako dođete ili ovaj podcast intervju, ja se trudim da kažem na takvom nivou da svi mogu da razumeju i onda ako razumeju, ja sam siguran da će se pitati da li ovo ima smisla, onda se, ček, pa ovo ima smisla. E onda se da probaju. Ali da ti odgovorim na pitanje, da, pišem knjigu, ali ne znam kad ću završiti. Dobro. Miloš, sad će nas prekinuti, vjerovatno. Res hvala ti da si došao, da si i Slovencima to objasnio.
Da, tako da mi se verovatno vidimo ako neće otpast u Engleskoj, ne? Ali ne znam, verovatno će to otpast, sad tako kaže sad. Otpalo je za sada, ali pričao sam se tamo polskim da vladi je tamo jul ili avgust, tako nešto. Sad glupo je organizovati kad ne znaš šta će biti. Da ne znam šta, da. Dobro, hvala ti Miloš da si se javio. Mauro. E, sam Mauro. A, Mauro. Ajde, pozdrav me. Kako se kaže, lijep pozdrav? Lijep pozdrav, ja.